Puf, šta mu bi? Šta bi? Čeka, ko je ovaj gospodin? On skida svoje odelo i to je Superman! Kada Perica pojede bananu! Dođi Supermane u Srbiju! Spasila Supermane i sut je kao Srbija, jao! Joj, samo nemoj ovako da pa tu je Srbija u stvari. Dao blatu, pa zato pozvati ga. Srbija je... Pošla sam kako je Srbija?